U ovoj epizodi ćemo postaviti vrlo zanimljivu kombinaciju koja će zaštititi naše decembarske kupusarice iz decembarskog rasadnika od buhača i stenica. Za postavku ove kombinacije treba će vam sledeća semena: grašak, rukula, rotkvice, spanać, treba će vam dobro uslojen permamodel, ovakva jedna konstrukcija i ovakva kombinacija. Pre nego što objasnim svaki korak, pojasnit ću vam da imamo veliki problem sa buhačima i stenicama u bašti, naročito u proleće, kada ubacujemo svoje kupusarice iz decembarskog rasadnika. Prvo ih napadnu buhači, a nakon toga ih dokreće stenice. Prošle sezone izgubila sam sve kupusarice i o tome sam pričala na konsultacijama uživo, jer nisam imala vremena da postavljam sisteme zaštite, nisam imala vremena da im se posvetim i na taj način izgubila sam kompletne kupusarice. Stenice su vrlo agresivne u ovom prolećnom periodu, njihova agresivnost kreće od maja meseca i zato je bitno da na zaštitu kupusarica mislimo na vreme. S obzirom da sam pobornik prirodne zaštite svih biljaka u bašti i samim time ne volim po bašti da postavljam one mreže, sada sam osmislila sistem koji će imitirati ulogu mreža. To su one mreže protiv insekata koje se mogu postaviti preko naših biljaka. Ovaj kompletan sistem, ova konstrukcija služi da bismo postavili prirodnu mrežu za naše kupusarice. Prvi korak je svakako da usvojite permamodel, ali drugi korak je da postavite konstrukcije. Vidjet ćete gde se postavljaju konstrukcije na osnovu ove analize. Jako je važno da ih prvo postavite i radite gnezda, jer ako postavite gnezda i nakon toga ubadate ove konstrukcije, vi ćete sva ta gnezda da poremetite. Ne pitajte me kako to znam. Dakle, ove konstrukcije moraju da budu čvrste. Vidite da sam ih stavila obrnuto, dakle one su sever-jug, čitava ova gredica istok-zapad. Možete ovu kombinaciju da postavite i sever-jug, a da vam konstrukcija bude istok-zapad, a zapravo je okomita u odnosu na dužinu gredice. Konstrukcija mora da bude jaka zato što ovde imamo smenu kultura, a zapravo ova gredica će nas u istoj kombinaciji dočekati i naredne godine i u tome je sva lepota. Jedno postavljena konstrukcija može da nam služi jako dugo. Kombinacija koju postavljamo danas je upravo ova. Objasnit ću vam kako funkcioniše ovaj sistem zaštite, ali za početak hoću da vidite gde se nalaze te konstrukcije. Vidite, upravo te konstrukcije se nalaze na ovim mestima i obeležene su X-ićima i na neki način zaokružene crvenom hemijskom, da biste znali da to nije setva, već konstrukcija. Pre nego što vam pojasnim analizu, hoću da znate da ovde postoji više nivoa zaštite. Prvo, imamo zaštitu od buhača, u pitanju je upravo sistem za brzi uzgoj, rukula, spanać, rotkvice koje će na sebe da privuku buhača, a i onda kada ubacimo 1.4. svoje kupusarice iz samih decembarskih rasadnika, ovi sistemi će već funkcionisati. Zato je važno da setvu obavite upravo sada, odnosno na vreme. Drugi sistem zaštite jeste grašak, visoka sorta graška, jer taj grašak će se popeti na ovu konstrukciju i napravit će nešto kao prirodnu zavesu. Za sada gledate samo ovu analizu, smenu kultura ću pojasniti kasnije. Dakle, postavili ste ove konstrukcije, to su konstrukcije koje se nalaze ovde i ono što sejemo danas jeste od 1.3. Dakle, mi smo sada 11.3. nije bitno, dakle vi imate još vremena da posejete, jeste grašak uz konstrukciju i ovde imamo rukulu, spanać, sa ove strane imamo rotkvice, spanać. Zašto njih sejemo? Zato što će ove kulture na sebe da privuku buhače i onda ova crvena mesta, ove crvene tačkice, vidite, ovde je napisano, su mesta za kupusarice, bilo koje kupusarice, koje se ubacuju 1.4. Tada, kada ih ubacimo između ovog sistema, sistem će već postojati, dakle, ove biljke će već niknuti i one će na sebe da privuku buhače. Jako je bitno da svoj kupus na početku sačuvam od buhača, jer ako ga rane buhači, stenice će ga potpuno desetkovati. Sa jedne i sa druge strane ovih nosača ubacujemo visoki grašak. Taj visoki grašak će dovoljno da poraste i da pokrije ovaj deo, dakle da napravi neku vrstu kao zavese na ovom vigvamu i na taj način da zaštiti naše kupusarice od stenica. Stenice ga neće naći. Nemojte da brinete da li će imati dovoljno svetla, hoće, zato što svetlo dolazi sa jedne i sa druge strane, a kupusarice su kulture koje najbolje rastu u hladu. Ovde su gnjezda već postavljena. Danas ću posejati rukulu, spanać i grašak. I sad zamislite ovu situaciju. Grašak će se popeti, visoka sorta,
a ove kulture će unutra već postojati, na sebe će privući buhače, buhači moraju nešto da jedu, a njima neće smetati, dakle buhači ih neće oštetiti, a nakon toga kada ubacimo kupuse, osim što kupusarice vole da rastu u hladu, one će već imati hlad kada ih ubacujemo jer grašak će se popeti. Dakle, one će imati najbolju zaštitu onda kad se probude stenice tamo u maju, jer stenice su najaktivnije u maju. U tom trenutku je našem kupusu potrebna i vlaga. Dakle, ono što mu je potrebno jeste isparenje od svih ovih biljaka. Jer svaka biljka na neki način emituje svoje isparenje. I to isparenje je izuzetno važno za list kupusa, jer list kupusa voli vlagu zapravo oko lista. Taj mikroklimat će biti idealan za njega. Ovom sistemu dodajemo zaštitu, a to su kukuruzi koji se nalaze na ovoj poziciji, između i na kraju, a kukuruzima još sa ove strane dodajemo visoku boraniju. Na taj način će naše kupusarice dodatno da budu zaštićene. Stenice se bude u maju, bude se nešto ranije, ali najaktivnije su u maju, a najveće štete nam rade u junu, julu i avgustu. Nakon toga nekako i one posustaju. Cilj je da se podigne sistem konstrukcija koja će sačuvati naše kupusarice dugo, odnosno u onom udarnom periodu kada su one najaktivnije. Jer kada podignete visoke biljke, to zaista zbunjuje stenice. Jer stenice reaguju i na miris i reaguju na svoje feromone koje tu ostavljaju. Sa druge strane, obratite pažnju na datume kada se postavljaju ovi sistemi. Kao što sam rekla, imamo više sistema zaštite. Prvi sistem jeste ovaj koji postavljamo danas, jer mi zapravo pripremamo na neki način gnezda za naše kupusarice, a nakon toga ovome dodajemo, vidite datum, 10.4. direktna setva i visoka boranija 25.4. direktna setva. Dakle, ovaj će kompletna kombinacija da bude najfunkcionalnija onda kada treba, a to je sredinom maja, do kraja maja, početkom juna. Ono što sada sejemo jeste ovaj blok i ovaj blok. Kukuruzi, ja sam pripremila gnezda, idu kasnije i sa ove strane ovaj blok ide kasnije. Ono što sve vas čeka jeste da usvojite permamodel, ubacite konstrukcije, napravite gnezda. Za vas koji ste prvi put na kanalu, gnezda su negde prečnika minimum 10 cm, dubine 10 cm, pune se mešavinom 3:2:1. Dakle, to je mešavina zemlja, kompost, đubrivo 3:2:1. Ako nemate svoj kompost, kupite supstrat za setvu povrća, odnosno presade, i na taj način ste zadovoljili formu, odnosno hranu za ove naše biljke, jer ih mešavina 3:2:1 na početku hrani. Ono što je posle vaš korak jeste da sve ovo dobro zalijete. Ja sam to zalila i sada ćemo raditi setvu. Rekla sam da ćemo pričati o semenu graška. Ovde je potreban visoki grašak. Imamo jako loše iskustvo sa graškom sorte telefon. On se zaista popne do vrha. U pitanju je jedna od najrodnijih sorti koju znam, ali je problem klijavo semena. Pokušajte da ga naklijate preko noći u čaju od kamilice. Ukoliko nemate grašak telefon, ja ću ga posejati, pa ćemo vidjeti, iako i mene naljutio prošle godine, možete visoki grašak rondo, ali u pitanju je šećerac. Iako je šećerac, on se može ostaviti za berbu zrna, njegovo zrno je tamnije boje, onako malo je ljubičasto, evo mogu vam pokazati kako izgleda njegovo zrno. Ovo nije ni na koji način tretirano zrno, već je zrno tamnije boje. Prići će kasnije snimatelj da ovo vidite i ako nemate ni jedan ni drugi, možete džof da posejete, on će doći dotle i također će raditi svoj posao, ili čudo kelvedona koje također je poluvisoka sorta, ali se tretira kao visoka sorta zato što mu treba mreža. Dakle, evo, dotle će nam doći, što je sasvim dovoljno da se odradi zavesa od graška. Rondo je šećerac koji ima zrno tamnije boje i ovako ćete zrno brati, tako da se ne iznenadite, ovo zrno uopšte nije tretirano. Može se jesti kao šećerac, ima fantastičan ljubičasti cvet, a pritom, kao što sam rekla, može se brati kao zrno. Dakle, ako nemate telefon, izaberite rondo. U svako gnezdo ubacujete po 8 zrna graška. Sada ću posijati rukolu i spanać u ova gnezda koja su unutar konstrukcije. Seme nekako posolite, trudite se da ubacite po 10-ak semena u jedno gnezdo. To je sasvim dovoljno.
I u ovom drugom bloku imam spanać, ali u spanać imam rotkvice. Rukuli i rotkvice sam izabrala s razlogom zato što su one prvi mamci buhača. Buhači dođu, izbuše njihove listiće, ali ne mogu da ih oštete. Dakle, neće se njima ništa spektakularno desiti, ali će prvi da ih privuku. S druge strane, spanać ih kasnije privlači, još jednu generaciju buhača, a onda mogu bez problema između da prebacim kupus. Izabrala sam rotkvicu saksa. Ovo je sada obavljena setva. Dakle, ono što smo sad trebali da uradimo jeste spanać, rukola, rotkvice, grašak i to je završeno. Dakle, vi ćete vrlo jednostavno da obavite setvu u ovoj kombinaciji. Malo je komplikovanije da se postavi konstrukcija, ali kao što sam rekla, ona je rentabilna, trajeće dugo i ostala setva nas čeka kasnije. Jako je važno da kada je u pitanju zaštita biljaka, prirodna zaštita biljaka, ako ne želite te silne mreže da postavljate po bašti, morate to da radite onako u nekakvim koracima kao da igrate šah. Jedna zaštita, druga, treća, malo pre sam objasnila, postoji nekoliko nivoa, a sada ćete pogledati i kakva je ovde smena kultura. Ako bi vam možda bilo korisno da imate čitavu baštu na ovaj način isplaniranu, gde svaka gredica ima isplaniran sistem zaštite, gde je svaki korak unapred isplaniran, ucrtan i snimljen putem tih vodiča, a gde sam ja kao vaš snimljen mentor, ona koja vam govori tačno šta treba da radite, još uvek su dostupne dve naše nove verzije projekta, projekat bašta za 10 gredica i projekat Balkon bio bašta i to za sve 3 klimatske zone. U pitanju su gotova rešenja koje nemaju rok trajanja, možete da ih postavite onda kada želite i uz rotaciju zona, postavljate ih doživotno. Ukoliko ste zainteresovani za više informacija, link do projekta nalazi se u komentaru ispod ove epizode. Sada ću vam objasniti smenu kultura. Dakle, mi imamo sada grašak. 15.7. kada se obere grašak, iz graška na istim pozicijama stavljamo krastavac. Krastavac će koristiti iste nosače. Idemo sada na krastavac. Krastavac, kada završi svoju vegetaciju, iza njega radimo ozimu setvu graška i na taj način nas čeka zaštita već unapred. Dakle, taj ozimi grašak nećemo morati da sejemo i možemo istu ovu kombinaciju da koristimo za zaštitu kupusarica od buhača i stenica. Sada pogledajte ovo. Ovo su nam čuvari mesta kupusaricama i prvi integralni sistem zaštite za njih. Kada ubacimo kupusarice 1. aprila i kada njih zaštitimo, pojedemo i oberemo, iza njih nam ide niska boranija. Dakle, na istim gnezdima gdje smo obrali kupusarice ubacimo po 6 semena niske boranije. Zašto je to funkcionalno? Zato što u toj fazi, kada ubacujemo nisku boraniju, to vam je 15. avgust, tada je najtoplije, tada semena gore i tada jedva sačuvamo biljke. A biljka naše niske boranije, naše semena će biti zaštićena u toj konstrukciji. Pored toga, kupusarice i niska boranija jednako vole hlad, a tada u avgustu niske boranije obožavaju hlad. I tu je taj sistem funkcionalan i samodrživ. A opet, iza niske boranije ćete ubaciti ozimi spanać. Na taj način ponovo dolazimo do ozimog graška, ozimog spanaća. Što znači da ovaj sistem i u ovoj godini će biti posijan i sačekat će kupusarice za narednu sezonu. Što se dalje smene tiče kultura, kada su u pitanju kukuruzi visoke boranije, oni će ostati jako dugo na ovoj gredici. Dakle, kukuruzi tamo negde mogu se oboriti u septembru, pa čak i u oktobru, ali tada možemo da ubacimo julski rasadnik. Recimo, ja sam isplanirala da se iza kukuruza i visoke boranije ubacuju azijske salate. Azijske salate su se pokazale kao jako otporne, dobri hranitelji, vrlo funkcionalne, otporne na minuse. Vi možete da vidite u bašti da imate amsoj koga nijedan hladan talas nije ni dotakao, niti oštetio. Dakle, imate hranu tokom čitave godine, ali tu možete da ubacite bilo šta iz julskog rasadnika što pripada salatama. Radič može da bude bilo koja salata i evo azijske salate koje su sad već sastavni deo programa. To je sve za današnju epizodu. Nadam se da vam je ova kombinacija zanimljiva i da ćete je postaviti u svojoj bašti, a u narednoj epizodi sadimo krompir. Kontinent počinje sa sadnjom krompira od 23. i možete da očekujete različite kombinacije za sadnju krompira.